Djeci koji on. Stanite i gledajte u kameru. Jel' to? Ne mogu ja da slikam. Koga? Mogu ja da vrtim. Ne možeš. Eto. Ne možeš ti da vidiš da ovaj čovjek da je on prilično zadovoljan ovako sa vrtinjima. Prilično vrti ovaj čovjek. Dobro ovako. Dobro. A zašto na njegovu glavu fiksira, a ne fiksira na tvoju glavu? Zato što je on u sredini. On je centralna ličnost, znaš. A obrazi mu se ovako skaču. Centralna ličnost. Viš da nam frizura ide ovako i ne možeš ti sad da je ovako vratiš. To se ne radi. Kako se ne radi? Kako se ne radi? A dakle moji tvoji dlaka po njegovoj glavi? Odakle moji dlaka, pa stalno je sa mnom. Treba da je dlake free. Vidiš ti kako mu obrazi tako skaču kad ga ti kuckaš. Venta? Hej. Ti se vi? Da se slika. Neće mama da se slika sa sinovcem. Neće da se slika mama sa sinovcem. Zašto? Zato što je čupava i ružna i svašta. A? Je li mu mama čupava i ružna? Je li? Jo. Prilično je jak na nogama. Izdrži pola sekunde. Pola sekunde. Dete. Izdrži dete. A da ga malo naljutim. Ne možeš ti naljuti ovo dete. Nemoj da ti bude klempa uši da imaš. Da budeš klempo, nemoj da budeš klempo. Nisam ja ni primijetio da je on primijetio da se slika, znaš. Sam samo gledao u kameru. Primijetio, odmah je primijetio kameru. Jel bilo dosta? Jel bilo dosta, Miško? Jel bilo dosta, Miško? Miško! Tata!